Pozdrav svima! Danas iz kuhinje Kuhaj i peci stiže gospodin Podvarak, dakle kralj zimske trpeze. Ako je sarma kraljica, on je definitivno kralj. Ko voli kiseli kupus, obradovat će se ovom receptu. Brzo za mnom da vidimo šta nam to treba od sastojaka. Kao što vidite, tu nam je glavica kiselog kupusa, veličinu, količinu, znači birate sami onoliko koliko vam treba. Ovdje imam teletinu i bilo bi dobro da ima bar malo, da je ovako sa kostima i da je malo prošarana, nemojte da bude sve crveno, znači kiselom kupusu, riži, treba malo masnije meso, to zapamtite. Dakle, da bude ovako malo šareno, da ima i te malo masnoće. Što se tiče začina, ja 99% ne stavljam ništa, ni so, ni ove suhe začne, znači, ali eto, neka se nađe tu u slučaju da budem previše isprala kupus, jer meni to na kraju bude sve sasvim dovoljno slano, a vi opet po svom, jel? Posolite ako trebate. Crvena paprika i biber obavezno stavim i tu mi je ulje da to malo samo izdinstam. U lonac ćemo nasuti malo ulja i dodati meso koje ćemo staviti da se malo dinsta. Meso je oprano. Malo ćemo ga samo prepržiti nekih 10 minuta da se ono dobro zagrije i onda ćemo ga staviti da se dinsta sa malo vode, vidjet ćete kasnije. Dok se meso prži, mi ćemo kupus tanko narezati. Naravno, uklonit ćete ovu sredinu. Treba vam oštar nož i po mogućnosti malo veći, da nije kratak nož, onda se baš nervirate. Tako, idemo. Znači, skroz tanko ovo mi smeta. Definitivno moram staviti ovamo. Evo ovako, vidite, kao da ćete salatu praviti. Vidite kako je sitno. Tanko. To nam treba. Tako ćemo do kraja. Evo, meso je čak i malo boje dobilo. Evo, nasula sam otprilike jednu, hajde da kažem, čašu vode. Sada ćete ovo poklopiti. Ukoliko kuhate u ekspres loncu, to će biti vrlo brzo. Znači, ne treba biti skroz skuhano. Treba samo da omekne meso, jer kasnije će se dinstati sa kiselim kupusom. A ako kuhate u običnoj šerpi, treba će vam možda pa jedno 15-20 minuta više vremena. Nakon što smo kupus dobro isjeckali, sada treba da ga dobro i isperemo, da nam ne bi bilo preslano. A najlakše vam je ovako. Nakon 15 minuta u ekspres loncu meso je dovoljno mekano da ga možete jesti. Vjerujte, evo prolazi nož kroz njega. Sada ćemo mi da dodamo ovaj oprani kupus. Ima dovoljno dole tekućine da se ništa neće zalijepiti. Vama, ako je slučajno isparla tekućina, vi dodajte malo samo da ne bi zagorilo, jer ovo sada treba još dinstati da sad kupus omekne. Promiješamo i ostavimo, kako sam rekla, poklopljeno ili u prijetisu ili u običnoj šerpi da se dinsta. Ne treba puno, možda nekih još 20 minuta, eto samo da kupus malo omekne. I evo nas, nekih 20 minuta je prošlo otprilike, kupus je jako mekan. Sada ćemo dodati malo boje da to ne bude blijedo. I dodat ćemo malo bibera i probajte da li vam je dovoljno slano, jer vjerujte, slano je i meso poprimi, znači so iz ovog kupusa. Promiješajte, mislim da mi ona kost, evo je otpala, odlično, znači da je se meso bukvalno raspalo, ovo ćemo izvaditi. Riješili smo se koske. Ovo ćemo sada da propržimo kratko dok nam se ne ugrije rerna. Dakle, rernu uključite na najjače da se zagrije, ovo propržite i istresete u tepsiju. I onda ide fino da se zapeče. Vidite kako je paprika dala malo boje ovom našem kupusu. Rerna se zagrijala, a mi ćemo sada sve da istresemo u jednu tepsiju. Nemojte da bude baš predebelo, da kažem. Uzmite malo veću tepsiju, ljepše se ispeče onako kad je tanak sloj. Fino poravnajte ovo meso gore, evo, raspada se malo navrh da dobijete neke boje sada kad zapečemo. Ovako.
ovdje jedan komadić viri. I ovo ćemo meso samo malo da nauljimo odozgo kako bi dobilo ljepšu boju. U rernu da se zapeče i eto koliko treba da dobije boju, toliko će se peći. 10, 15, 20 minuta koliko god vi želite. I evo ga, moj ručak je gotov. Nadam se da će se i vama svidjeti jer jako je ukusno. Pravo nekako zimsko jelo. Eto, ako vam se sviđa, napravite, a i lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!